3 nastupa, malo breakdansa, pa onda striptease. Molim vas da ih pozdravite velikim aplauzom. I priđite malo bliže Bini. Pa djevojke, šta je ovo? Je li ovo vaše veče? Ovo je bila gratis, znači žurka samo za vas, a za neki par minuta, tačnije 20, ova dva momka će da se skidaju pred vama skroz. Pozdravite još jednom velikim aplauzom, molim vas, ovo su momci koji su samo za vas došli iz Novog Sada.